Pozdrav sekiraši, danas je sa nama NN osoba. NN lice. Nenad Nikolić, da budemo precizni. Imam sam by the way of taka u srednju Nenad Nikolić, da sam s njim ovaj 3 godine. Pozdrav sekiraši. Nenad me je kontaktirao beše preko Instagrama, kako je već tako ono. Je, pa smo se posle našli na Viberu i dogovorili sve ideje da mu pomognemo u sklapanju računara, odnosno da mu pomognemo. Ja ću da napravim jedan blagi uvod do koji ovdje gospodin mrlja ćevape. By the way, NN nam je donao ćevape. Tako da, u startu je nam se zahvalio, ovo je neki način iako još ništa nismo uradili, ali evo, tu smo da nešto uradimo. CDK Offer je sajt specijalizovan za prodaju pristupačnih softverskih ključeva. Primjera radi, ako iskoristite promo kod X, dobit ćete dodatan popust od 25% na Windows 10 OEM ključ, koji posle možete upgradeovati na Windows 11. Sa X kodom kompletan Office 2019 Pro Plus paket kupit ćete po ceni od svega $46. Također tu i ponuda Deus kod CDE, dobijete 10% popusta na miševe, tastature, pa čak i headsetove. Kada si posljednji put kupao računar? Pre 5 godina. Okej. Okay. To je neki lifespan, by the way, kod nas na Zapadnom Balkanu. Svjetski prosjek je 3,5 godine, a kod nas je na 5 godina menja računar, što je skroz legitimno i u principu nema potrebe ako kupite, u sredi sad zavisi od kog segmenta, vratno bio to top notch ono. I petica četvrte generacije je bila. Da, okej. Znači imao si i pet, to je već ono ovaj high class. A koja je grafička bila? Grafička je neka R9 280X neka. Da, okej. Okay. Da, ali sam posle ćapio jednu 480-icu RX-a 8 giga i progledao sam, duplo mi je bolje. Da, to je ono, to je game changer. Znači, čak šta više, sad mi fali ta grafička u ovoj staroj mašini, moram da nabavim, tako da. Mašinu koju danas sklapamo, delimično će biti sklopljena, u smislu, delimično, bit će full sklopljena, ali ideja da se u jednom momentu promeni ovaj grafička karta. Krenut ćemo od procesora, bukvalno si kupio do najbolje, 13900K, bolje od ovoga 13900KS procesor. Ali nema tu neke prevelike razlike, ako mene pitate, više je to bio odgovor Intelov na AMD-ov 3D procesor i to je neka suština. Memorija, isto ludnica, Kingston Fury Renegade, 6000, kako sad kažu, ne kažu više megaherca, nego megatransfera. Megatransfera. Megatransfera po sekundi zvuči više coolo, okej, dalje su tu megaherce, se nešto razumemo. 32 GB, 2x16. Sjajna memorija, nema greške s ovom memorijom. SSD, išao si na 2 TB u odnosu na brzinu. 970 EVO Plus je na skali od 1 do 10, 8,5 SSD ako mene pitate. Naravno 980 Pro je čista desetka. Ali ako mene pitaš, napravio si bolji izbor jer bolje da idemo na 2 TB nego da idemo na neku brzinu. 512-icu ili da. Ne znam ja šta. Neće se to osjetiti u praksi. Očekivano za procesor Z710P Wi-Fi matična ploča, 2.5 GB LAN, konkretna naponska sekcija, korektna naponska sekcija, konkretna, naravno da je konkretna, da nije, ovo ne bi valjalo. Tako da, Gago, opet ti zavidim što ćeš opet sklapaš ludačku mašinu, kako mu suje kako zalomi nešto? Mrzim te! Nenad da nije znao šta je contact frame, mi smo mu objasnili šta je contact frame, stavit ćemo contact frame, ovo nam je posljednji redakcijski contact frame, ali prebit ćemo se, nije problem. Suština je da mi je bilo jako žao da vam sklopimo bez ovoga, jer ovdje možemo dobijemo 10 do 15 da kažemo stepeni razliku u temperaturi i ogromnu razliku u frekvencijama, a 13900K bog me zna da povuče dosta. Napajanje, s obzirom na grafičnu kartu koju ćemo jako brzo prikazati, procesor više nego dovoljno dobro, B12 Seasonic 850 W, 80 plus broad certifikat, ne treba ti iskreno ništa bolje za ovu mašinu. Hladit ćemo sve... Izađe, otkrio sam, a te ja sam napravim foru. Seci kocku editu, seci. Liquid Freezer 2 360 ARGB. Prošli put smo kukali novo vodno hlađenje za jednu glupavu stvar. Ovdje se konačno su počeli stavljaju da je revizija 3 u pitanju, jer kad skenirate QR kod, samo malo nađem ga ovdje. Kad ga skeniraš, on te vodi na uputstvo, ali postoji prva, druga i treća revizija. Tako da sad znamo da je treća revizija i znaćemo zašto tražimo uputstvo, a inače odlično vodno hlađenje i jako smo zadovoljni. Kućište Masterbox TD500 Mesh. Belo kućište, zato je išao na ovu matičnu ploču. Bit ćete jedan jako lep računar, mesh, kompletno kućište je rupičasto, odnosno napred rupičasto, napred imamo ventilator koji ubacuju vazduh, gore ćemo staviti da izbacuje sve 360 mm vodeni hlađenjem. Pozadi nema ni jedan, ali... Ali nije potrebno, zaista nije potrebno, taj pozadi ventilator je iskreno gimmick. I ovdje smo išli go soft, onda sam ja krenuo s ovim go hard. Šta vam kažem, ubacit ćemo cipele, ženske cipele, dobre cipele, kvalitetne cipele, odijemo trebamo pastu, ali šalimo stranu, kraj naut, stavit ćemo ovu grafičnu kartu, ovo je RTX 3070, sjajno će se uklopiti uz ovaj procesor, trenutno Nenadu ne treba ništa bolje, a tu je ona priča
delimično, ovaj, da kažemo, i ovo finalni build, imaće jaku dobru funkcionalnu mašinu, a ideja ti je koju grafiku kartu da ubaciš? 4070 Ti, to mi je ideja. 4070 Ti i to će biti ludnica, on ima 34 inča ultra wide monitor, odnosno 3440x1440 piksela, uz DLSS 3.0, RTX on, ovaj, igraće se jako lepo, pokazivao sam malo pre Hogwarts Legacy, by the way, u opisu imate link do DLSS recenzije, pogledajte to. Šta je specifično za ovu grafičku kartu? Ovo je bilo jedno prvi grafičke karta gde su ubacili 12 plus 4 pinski konektor i ono, čovjek već ovdje ima adapter, tako da Gago, bit će ti lagano samo. Da, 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 to sam namjerno tako ostavio. I nema greške. Odvadio. Naravno, pod uslovom da grafička karta radi da sam je malo pre ispustio. Sikiraši, ja vas ovdje napuštam. Dragan je jeo, si jeo. Yeah. Zadovoljan je, opušten je. A ako se pitate gde ja idem, nećete mi verovati, idem na basket. Da, idem malo na trening. Prvo i osnovno, matična ploča ostaje. Procesor ostaje, ovo ostaje, ovo ostaje i ovo sve ide sa strane da mi ne smeta. Okej, ovo su sve bolesne komponente. Otvaramo matičnu pločicu. Odmah dolazimo i do propratnog paketića. Naravno, zatvaram kutiju jer ćemo je koristiti kao... Postolje. Sad baš tako. Ovo je super matična ploča, ali ovaj 2008. moment stvarno ne volim. Odmah idemo sa ovim, skidamo sve. E sad, koliko se osjećam ovaj Torex i obično ne grešim, prvo ću samo da odvrnem šrafove i ostavit ću ovo u mestu da ne bi oštetili soket. Ako radite ovo sami, stavljate kontakt frame, obavezno otvorite ova vratanca, to jest ovu polugicu, jer imat ćete moment katapulta ako ne otvorite. I sada kad smo odvrnuli sve šrafove, dolazi jedan, dolazi dva, skidamo i dobijamo goli soket. Odmah otvaramo procišku. Ja sam to već provjerio. Aha, već je... Čisto, pošto stizali Subotić, rekao da nije prazna kutija. Kamen i ostali pozoni. Opet kažem, ovolika sila u ovako malom paketu, ali se greje ko blesava. Zato i mi stavljamo ovaj kontakt frame. Naravno, gledate trouglić, ali ja već to znam. I ne možeš pogrešiti ni s Intelom, ni s AMD-om. Jer kod LG-a soketa imamo ove izbučine. I jednostavno procesor, prvo što ne možeš da rotiraš, a drugo što generalno, sad u novim danima, ne kažem za sve sokete, da uvijek kako gledaš ovako matiču ploču, ime ide ovako. Aha, jasno. Tako da i donekle ne možeš pogrešiti, ali uvek vredi pogledati. Final cool, daj mi prepravi ovdje na 13-ku. I dobili smo sa jednom glupošću od metala 10 do 15 stepeni. Naravno, zavisi od veličine kulera. Moramo. Eto, RAM instaliran i dolazimo do završnog dela, to jest SSD-a. Sad ima više mesta za SSD. Da, tako je, ima tri mesta i svaki je obeležen. M2.2, M2.3 i M2.1. Generalno uvijek se cilja prvi slot, to jest najveći, zato što ovaj prvi slot je povezan direktno sa procesorom, ne ide preko chipset. Odlično. U većini slučajeva. Treba da sačuvam kutije, ja sačuvam kutije od svega, ja sam baš bolj. Ja isto tako. Verovo ili ne, imam kutije od 2008. godine. PH1 vrh. Inače, radili smo recenziju ovog LTT šrafcigera. Videli smo da ste primetili ovaj šrafciger, to jest da ga ja trpno i mukotrpno testiram. I SSD mora se hladi. To je jako kontroverzna kakva je to fora diskusija. U suštini šta treba da se hladi na SSD-u je samo kontroler. Znači imaš NAND jedinice i imaš kontroler. Kontroler se greje kao blesav i on što je hladniji radi brže, a same NAND jedinice što su toplije rade brže. Ne kažem sad da je to direktno proporcionalno, da 200 stepeni da rade ko lude, ali njihova ono lepa tačka je negde 60-70 stepeni, znaš, oni vole tu temperaturu i rade zapravo brže. A kontroler ne voli, znaš, i onda je to sad polemika da li hladiti SSD, da li ne hladiti SSD, šta raditi. E, i mi smo završili u suštini sa matičnom pločom. Stavljamo nju sa strane. Pre toga, kao što sam vas učio, sklanjamo radnu površinu, to jest čistimo radnu površinu i vraćamo sve u kutiju što nama ne treba.
Oba! TD500 mesh, ja sam ovo kućište preporučio svima, ali Nenad je u jako lošem momentu, ne znam sad da li da mu uništim život ili ne, ne znam li čuo, jesi je čuo da je izašla V2 verzija pre jedno mesec i po dana. Jesam, ali nisam mogao da nabavim ovako kratko roku. Ali šta je tu i dalje, da me ne razumete, pogrešno bolesno kućište. Naravno, vratno ste već upoznati, zila sa sila zemlje i teže, dolazimo do ove lepotice. Cooler Master stvarno vidi se kada je neko u kućištima dugo vreme, to jest u bilo kom rangu proizvoda, i pokidali su, a šta mi se ne sviđa, zašto sam preporučio V2 verziju, zato što ovo stvarno, ovaj moment za napajanje, ok, svaka čast što ste dodali, ali ovo se stvarno osjeća jeftino. Da dobijemo kesicu sa svim potrebnim aksesuarima i naravno silikonsku, tako je, da. Dobijemo brdo kablova. Dobijemo kontroler za RGB i ventilatore. Uključno dobijemo tri ventilatora koji ubacuju vazduh, to ćemo tako i ostaviti. Ovdje ćemo staviti AIO koji izbacuje. Mrežicu isto sklanjamo sa strane jer nam nije potrebna. I dolazimo do napajanja. Opa. Seasonic pravi jedno od najboljih napajanja. To ide kroz ceo segment, od jeftinijeg do skupljeg. I kada piše stvarno ovdje 80+ bronze, znajte da to čak nije ni bronze, verovatno je gold što se tiče Seasonica. Jer stvarno možete sami da provjerite neke testove stvarno ozbiljnih recenzenata koji imaju opremu za to. Ja bih volio isto da testiram napajanja, ali nemam opremu, koja košta, verujte mi, mnogo desetine hiljada evra. Tako da, nema greške s ovim. Očekivano 24 pina, 2 puta 8 za procesor, 4 PCI, sasvim dovoljno za ovakvu konfiguraciju. Što volim lagana kućišta, mogu da se igram s njima, bukvalno. Ventilator dole, pošto u ovom kućištu imamo prorez za isto. Da, u V2-ci je caddy, to jest fiokica, a ovdje i dalje mora da se unese kućište. Šrafovi koji trebalo su ovdje. Neću ništa da diram od kablova. Samo ću ove sve kablove da izvučem. Ljudi, ovo je baš ludačko vodeno hlađenje. To ne može da stane u običnom kućištu. Jedno od najboljih, ali problem je s njim što imaju ludačko loše hlađenje. Ne hlađenje. Ne znam šta mi. Imaju ludačko loše montiranje. Prošli put smo se ja i Dule stvarno prevarili, jer smo mislili da je to bum bum i čao. Proveli smo nekih solidnih 20 minuta, ali to je donekle do matične ploče, bila je Apex matična ploča, koja ima izmešten soket malo u desno i onda to pravi problem s kućištem, ali ovo nije slučaj sada, tako da bi trebali da prođemo opet jeftino. Probat ću bez uputstva. Kablovi nam idu ovdje i već su skroz spakovani, što je jako velika prednost. Koliko vidim, oni bi trebalo zapravo da se završavaju ne ovdje, na kraju, ovdje. Na jedan kabel dobijamo sve i to ulazi u creva i kroz creva ide. Ok, ništa, da ne zamajavam mnogo. Sad treba odlučiti ovako ćemo. Zašto su creva poprilično dugačka, da nisu, onda bi išlo drugačije. Ajde, sad. Ništa, loše, samo moramo. Da, će stati. Ne, staje, mora da staje. Samo moramo spakovati kablove. To smo pričali ja i Dule sa još par ljudi koji rade ovako neke, znaš, zavrnute poslove. I 4 je previše, 2 je premalo i 3 je ono savršeno. Bukvalno 3 je savršen broj. 10 šrafova da se ušrafim. A ja volim sve da ušrafim, da ti je otežan posao kad posle moraš da razmontiraš mašinu. Da, de bože.
što je više do OCD-a. 6 je sasvim dovoljno. Radijator je montiran i to je izgleda ovako. Trodio kablovi su dole, tako da se ne vide. I takođe izduvavamo vazduh napolje. Ovo sad dolazi sa strane. Ne, prvo treba da našrafimo korektan backplate. Ove dve nam trebaju, ove sa krivinom. Ovo je za 1.5X za 1700 i prvostan za 2011. Treba nam ovo definitivno. 4 stand-offa gde su jedni duži, jedni kraći, to jest deblji thread kraći i duži thread duži. A sa druge strane su isti, tako da pretpostavljam treba nam ovaj thread. Sad samo treba videti kako zapravo trebaju da naležu unutra ka spolje. Za malo da nestavi Majo Shield i zato bih i voleo da vidim da to bude integrisan. Mislim, 2023. godine ja ne sjećam se kad sam vidio matiču ploču da nema ovo, majke moje. Ali, bože moj, šta je tu? Odvrćem stand-offove, jer ovi su nebitni. Duna me iz nekog razloga navikao na sredinu. Ja sam se od uvek pitao, sredina gore, pošto obično sam ovde gore desno. E, možeš, Nenade, da mi učiniš jednu uslugu i da vidiš da li je duga devetka ovde desno? Nije. Ne veze, probat ćemo sa običnim. O, uspio sam. Ne treba duga devetka. Kaj je triki? Doći smo do zapravo hladnjaka opet, V2. Možda ću doći kao i oni do revizije 3, vidjet ćemo. Cevi idemo ovako. Ovako ima neki najveći smisao. Ako idemo obrnuto, cevi se zapravo rotiraju. Ovo je, kao što možeš čuti, od metala. I ti kad staviš ovo ovde, zapravo može da pipa. Ovo je onaj moment gde ja moram da pročitam uputstvo. Jako mrzim to da radim. Prvi propagiram RTFM proceduru, ali stvarno je ne volim. Što je ne volim? Pa zato što oduzima vreme. Pripremili smo backplate. Zašto imamo tu gumice? Pa jednostavno, kad stavimo ovde, pipat ćemo metal ako nemamo te gumice. Čisto da vidimo da li je sve tu na mestu. Jeste. Opa. I onda dolazimo do sledećeg koraka, verovatno da namontiramo sam backplate. Pogledajte RAM memoriju i pogledajte ventilator. Da je uzao neki veći, da je uzao dominator platinum ili nešto, piše propalo, bukvalno. Skidamo stiker. Ja sam doneo što jeste stara pre godinu dana, ali... Kratak predah. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House. Čekirajte link u opisu. E sad, ovo je malo veći procesor, tako da ono zrno pirinča kuvanog i ostali fazoni nekad baš i ne piju vodu toliko, verujte mi. Tako, idemo power led. E, kod power leda je bitno, jer to je led dioda. Da, ona. Ona mora da ima plus i minus, to jest ne sme se da se obrne polaritet. Završišmo. Jinx bad bubu je staviti stranice pre nego što upališ računar. Tako da ja verujem u supersticije, tako da nećemo stavljati. Ali do duše treba će mi antena. Evo u sredini nek bude ponosna što nije magnetna. Alright. Ovo je workout. Ne, građenje računara je lako. Ne, evo, vi ništa ne radite, ništa ne dižete. To je to. Možeš da ga kresneš. Bože, pomozi. Ok, RGB za dva ventilatora na vodenom ne rade, čuo sam pumpu, radi tri ventilatora, radi RGB za sva tri ventilatora, antena je pala, vrti se karta, vrti se sve, trebalo bi sliku dobiti posle memorije, to jest koja bi uskoro trebalo biti trenirana.
kad kažem uskoro AM5 i 13. generacija, da, to je to. Memory training, da. Memory training. 1, 2, 4, evo ga, belo. Belo. E, nema, 5 sekundi, to je to. CPU install. Ooo, to je to. Vidite, ja sam srećan i monitor je srećan i svi smo srećni. 13900K, što je rekao Nenad, gospodin, 5500 MHz. To je inicijalna brzina P jezgra na 13900K procesoru. Evo ga i RGB na dva ventilatora. To radi naravno front panel, što ne bi radio. Palimo XMP DDR5-6232 latencije. To je baš super. Dobijamo čitanja za sam kućište i za ventilator procesora i pumpu. Ok, 970, to je to. Ništa, F7, OPM je konfigurisan, sve je tu konfigurisano. Prvo što ćemo da uradimo jeste da mu ubacimo nov BIOS, tako da gasim XMP zapravo. Ne želite da vam bude XMP dok updateujete BIOS. Alright. I računar BIOS, skidanje, to je to. Ok, BIOS je osiguran, nemamo ključ USB pa da bude ona fora veko večno što Dule kaže u ovome ključ, ne. Običan USB, ubacujemo ga zapravo u USB port koji je, na ovoj ploči nije označen BIOS, ali gledajte za buduće, ako sami sastavljate računar, imate bukvalno jedan USB port i označen je BIOS i druge boje, najverovatnije, i tu treba da ubodete flash da bi updateovali BIOS. U ovom slučaju je nebitno, idemo ovde advanced mod, pošto ja ovde ne vidim F7, idemo tool, idemo sflash utility, flash i tako je, do you want to read this file, yes, date verzija 1.0.1, to je to, kažemo ok, pustimo da update-uje i kocka zna šta ti raditi, timelapse. Ok, Sekiraši, ja sam završio, mašina je ispala baš lepo, sviđa mi se kako je utanačena, sviđa se i Nenadu, to jest NN licu, tako da sa tim idemo zadnji korak u ovoj celoj matematici. Peeling. Nema ništa lepše toga. O, to je Dule, vratio se s basketa. Ah, to je taj osjećaj. Wow, sad je još lepo. Dule, izvali poklon. Sad je još lepo. Hvala, hvala. Sekiraši, moje ime je Gaga, a mi se vidimo u nekom sljedećem epizodu. Ćao se.